na kraju napisao tri tačkice. Tri tačkice, da. Taki, jel ti imaš sumnje u ovu neku verziju i kakav je tvoj stav prema... Mislim, pitala sam te jedno pet puta od početka emisije, ali evo sad smo čuli ponovo Aneli i ponovo deo te njene ispovesti i te njene strane priče. Pa, tu se ovo dugo traje, 10 meseci, otkriće oni sve, sve su... Šta kada prestane, znaš što je najbolje, a kad imaju ovako ove priče, naprijed, mene je samo najžadniji zbog toga djeteta. Jeste, i to su mnogi rekli. I ja mu želim svu sreću isto ako mojom ili mi on isto, želim sreću s vama u tome djetetu, ali što kad stane ova priča? Nije ovo se neka priča, ako stanje nuđe, ako ne uđe ovaj momak, više ovo nema sve. Šta je sljedeći korak od Aneli? Ja stvarno ne znam priču, ja kažem, znam sestu, njenu iz realiti je bila tako neka slična, čini mi se priča, bila je prije 7-8 godina, ako nije takva priča, ne znam. Ali misli, znam da je razvedena bila sa djecom u realitiju, ako je bila ta priča. Ali ako stane ova priča, šta će da smuva s Janjušem? Ali da odmah krenula ka Janjuševi, ono će priču. Da li u stvari šta želi da postigne? Da li želi da ga vrati ili želi da... Ali ona je, vidiš, ona je htjela da se pomiri s njim i napoj, posle stanije i da oprosti. Ima takvih žena, opraštaju prevaru, opraštaju sve. Mislim, to je ono. Ali ako ne uspije s njim, uvijek je tu naš Mika koji će da podrži i koji će uvijek to dijete da... Da prihvati. Tako je. Znaš što bi... E, ovako, sad ako bude neko nominovan, izađe, ono svi pišu pismo ko će bude gazda, molim neka poruči neko tome koji izađe stavi gazdu Miku i omiljena da bude Aneli zajedno na hotel. Znaš kakva bi to ljubav bio? Vidim sad na Instagram stranice Aneli i Mika. Jel misliš da bi se Mika petljao sada u tu priču gde se Aneli, zašto se Aneli izbližila onda sa Janjušem? Znaš kako auto vozi Mika? Mika vozi, ima auto svoje, ali stvarno 60.000 evra. To ona ima da izgori za tim autom. Plus ovo što vozi vašo. Ne, ozbiljno, Mika ima stvarno mnogo dobro auto, skupo. Aneli to obožava, ne rentira ga njegovo je. Ovaj rentira kola. Plus Mika ima i ovaj oldtimer. Jel misliš da Aneli to zna da bi drugačijim očima? A ja sam se nadao da će narođena Mika poslata mu je torta sa CLS-om, znaš, mislio sam da će Mika uzmanu u torto, kaže Aneli, moj auto, ono će jao, Miko, baš ti je pao, jer četvor, ona se razumije kubike, sve ovo. Možda bih ga pitala da li je jao suši nekad u automobilu. Da, jesi jao kad suši u ovo. Zamisli, priđe joj Miki, kaže, da zna ovu priču, kaže, da li si nekad jela suši auto? Ja, moj princ na belom konju, a njegov je beli CLS. Eto, vidiš. Ja ne znam šta je CLS. Mercedes, zna ona, ne bojša. Ja sam tjela da šurano djeteto, što kaže, ja želim jednog BMW-a gde piše Mercedes. Ove djevojke neke znaju bolje od mehaničara, ako ne ti si kvar koji je, čuje se nešto, kraj stope, diferencija. Ja svoj auto ga birala tako što rekla, sviđa mi se ovaj. Sve znaju koliko kubika. Ako kažeš da voziš, na primjer, 3.0 dizela, bježi, bro, će ona benzinca 5.000, bre, da gori po njim, kad crni Đurišić kamera, hoće tako, hoće da izgori sva u dom. A, da, znači, čekaj, i prihvatili biste Aneli? Bez obzira na priču. Bi. Zato što i mi imamo dvoje djece, i Miki ima dvoje djece, i ona ima isto jedno dijete, imaju mnogo, slični su. Ja, čekaj, a zašto se Aneli približila? Sad stvarno da približila Janjušu. Kada mogu već da počnu priče na tu temu i da se zadrugari, odnosno učesnici sada elite, da se bave time, ok, čekaj, ako si već tako prošla u životu, zna sigurnost, pisalo se svuda po medijima da se Janjuš pomirio sa svojom suprugom i onda se ti zbližavaš sa čovekom koji je nekako vratio se u svoj dom, pa posle svega što se dešavalo, nema veze, i da će se povući priča zapravo o tebi. Što niko ne kaže... Zašto to radiš, a tebe to urađeno stanije? Zašto ti to radiš? O namo, ja čudi, ja ne znaš što ostaviš. Da, ti kažu li prije drugom prijemu, njoj prije njegove energije, ali opet skloniš se da te ne bi povedi. Nije to drugarska energija. To nije drugarska energija, kad sad kažeš družimo, spijemo kafu. A kukaš na stanje? To je malo češkanje, ono, da će ovaj moj Mika da zalegne na onu garnituru s njom. Da se češka. Prosveta bi da se češka malo. Može Mika da češka po sad dva. Jer misliš da je tu ona napravila najveću grešku, u stvari, da posumnjaju negde u... Pa u njen moral, ajde tako da kažem, što se baš sa Janjušem. Ja mislim da Janjuš hoće da, kad bi on htio, da bi oni već do sad bili u vezi. Iskreno, iskreno. Mislim da je to i da ona, zato što ja sad ovo pratim, sreće mi više nikad u životu. Zbog Mike najviše, a i pratim uveče, Djeca Budna, Jelena, ja, Blejmo u zadrugu, Pink. Istetovirat ću Pink na kraj, ako mi platite, naravno.
E, što ćemo gledamo sada? Dešavanje između Čumurca i Kačavende. Veliki animozitet, iako je Čumurac tvrdio kako nju zna Čumurac. I kako je branio i tako dalje. Da. Jedini učesnik elite sa britanskim pasošem, pa da vidimo kako su to svađe.